Naime, Boranin Dragan Sokol, koji živi i radi u Sibiru, priredit će svim ljubiteljima lepe pisane reči promociju knjige. Naziv knjige je Priče sibirskog sokola, a on je autor knjige i tim povodom danas gostu u našem studiju. Dobro jutro i dobrodošli u Bor. Dobro jutro, došli u Srbiju i dobrodošli u studiju televizije Bor. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Mi imamo još jednog gosta u studiju Georgije Sokolov ili Goša. Ili može tako? Da. Kažem privet babuški i djedoški. Da. Hoće Goša da pozdravi nekog na početku? Tako smo se dogovorili. Da. Kažem privet babi i djedi. Kažem to odmah. Dobro. Znači, hvala vam na pozivu. Hvala vam na pozivu. Dobro jutro, dobar dan. Eto, zaista povod je onako sjajan prezentacija moje treće knjige. Proza je u pitanju. Priča sibirskog sokola zbog toga što je, eto, malo analogija sa mojim prezimenom. Sibirskog zbog toga što je tako sudbinski put odredio, znači tako već 7 godina u Sibiru, sa povremenim prekidima, da, i došli smo do tog, oformili se takvu ideju da knjigu upravo tako nazovemo. Priče su sportske, priče o prijateljstvu i koreni su upravo ovde, znači potiču iz grada Bakra. To su neke sportske priče iz vremena kada sam ja kao dete odlazio sa ocem na fudbalske utakmice ovde na našem stadionu, stadionu Krepirita. To je za mene bio praznik, zaista, i jedna priča koja se zove Bodovi ostaju ovde, upravo govori o tome. Tada je bilo napisano na stadionu, znači na ogradi, upravo to, Bodovi ostaju ovde, i ovo je zaista bila jedna neosvojiva tvrđava kada se radi o sportskom terenu. Da, pamte to generacije. Pa da, naravno, tu su pomenuti, znači, neki moji fudbalski heroji, i onako kako su ih navijači, kako su ih nazivali, znači Vita Maestro, Dule Pop, Jesa Konduktor, ne znam, tako to je sve piše ovde u knjizi, ima sjajnih fotografija. Ja moram da se zahvalim jednom mladom čoveku koji se zove Nemanja Čikarić. On mi je pomogao da, recimo, priču kompletiram autentičnim fotografijama crno-belim. Tu su ti heroji, tu su ti junaci koji se pojavljaju, koji su, znači, utkani u tu priču, i mislim da će biti interesantno i njima i njihovim potomcima. Svakako, njihovim potomcima svakako, jer zanimljivo je kada ne samo čuju priču, nego već mogu i da vide na tim slikama, kao što ste i kazali, da je autentičnije kada postoji fotografija. Ali moramo da spomenemo i to da ne samo da ste bili vatreni navijač fudbala, već ste i sami igrali fudbal. Da, bio sam, znači ta jedna želja koja se pojavila kada sam bio sasvim mali, dakle, je u dobroj meri realizovana. Znači, bio sam član fudbalskog kluba Bor, dugo godina, znači, pionirske, omladinske selekcije, došao do seniorskog sastava. Ovo je jedna fotografija koju također želim da pokažem. To su moji drugari, moja generacija koja je obeležila jedan period u fudbalskog kluba Bor, jedan od najvećih uspeha. Znači, došli smo do prve lige omladinske i zaista onako jedan sjajan uspeh. Za mene je jedno zaista prelepo sećanje i ja se nadam da ćemo se sada u subotu okupiti, da ćemo, eto, po znacima navoda, odigrati jednu revijalnu utakmicu svi zajedno. Tu je jedna priča o našem drugu koji je, eto, nažalost nastradao. Eto, Milorad Cvetković Svela, i ovo je jedno rešenje koje je uradila moja koleginica Aleksandra Dolović, lopta u mreži, njegov lik i njegova silueta u pozadini. To je jedna tragedija koja je obeležila, znači, život svih nas. To je jedna tuga koja se niti se može zaboraviti, niti se može pobediti. Jedini način je da, eto, ovako... Upravo tako, da se ispoštuje i da se ne zaboravi. I da zajedno opet zaigramo, kažem, i za naš klub i za naš grad. Da. Da kažemo sada konkretno kada i gde će biti održana promocija knjige? Promocija 27. znači sutra, subota, veče, 20 časova, kafe 501, znate svi, da je to na 400 kilometru. Imaću sjajne goste. Eto, menit ćemo, da, i jednog gosta. Eto, jedan gost. Specijalno gost. Da, rekao bih tako, jedan moj sjajni prijatelj, mladi prijatelj, uspešni košarkaš koji je kapiten, znači, košarkaškog kluba Univerzitet Jugra. Dakle, u Surogutu, tamo smo se i upoznali, i naše prijateljstvo traje otprilike 7 godina, koliko sam ja tamo. Nikola Lepković, dakle, čovjek koji je rodom iz Kraljeva, prošao je, znači, školu košarke u Kraljevu, posle toga igra u Crnoj Zvezdi, posle toga Larisa Grčka, i on dolazi, znači, na promociju sa svojim porodicom, dakle, Aleksandar i Aleksandra, naš drug Aleksandar, dakle, evo, ja ću pokazati, to je sigurno najveća fotografija u knjizi, oni su tu u jednom sibirskom ambijentu, dolazili su u posetu, i ovo je napravljeno, znači, u Sibiru, na nekih minus 30, recimo, ali jako vrlo lepo izgleda.
Ali veoma topla fotografija, iako je na minus 30. Da, da. Eto da pomenem jednu sjajnu sezonu, Andy Ogide, naš drug iz, koji je znači državljanin, američki državljanin, ali je sada igrao recimo na reprezentaciju Nigerije. To je bila zaista jedna sjajna sezona. I ovo Nikola je tu imao jednu povredu u samom finalu, tako da to govori o njegovoj posvećenosti, požrtvovanosti, dakle jedan sjajan mladi čovjek, uspješan, mislim da su ljudi koji dođu na promociju, pre svega mislim na mlade ljudi koji tek počinu da se bave sportom, košarkom, fudbalom, nebitno, moći da je jednog sjajnog čovjeka na prvom mjestu, porodičnog, uspješnog, moći da se upoznaju s njim i da eto napravimo neke kontakte u tom smislu. Da, da nam Goši ne bi bilo suviše dosadno, postavit ćemo i njemu neko pitanje. Da pitamo Gošu kako mu se dopada, on je li sada prvi put u Srbiji ili... On je drugi put. Drugi put dolazio kad je bio sasvim mali, tu smo ga krstili u hramu Svetog Save u Beogradu i tada je bio sasvim mali, sada je već dečkiđi. Pa da pitamo Gošu kako mu se sviđa ovdje u Srbiji. Goša tebe naravica si mi je Bor, naravica Bor iz Srbije. Lučićem tamo si biri iz Surgute ili nije? Sibiri i Srbiji. Da, znači sviđamo se i u Sibiru i Srbiji. Da? I u Srbiji. Belgrado na Radica i Gordu Bor. Da? Gordu Bor i Sibiri. Da. Šta kaže Goša? Da, znači grad Bor mu se veoma se sviđa. A šta mu se dopalo ovdje? Koliko ste dana već u Boru? Možda niste imali dovoljno? Došli smo 15. Bili smo par dana u Beogradu, već tako 10. dana u Boru. Bili smo malo na bazenu, malo igramo futbol sa dedom ovdje na... Na stadionu Rudara. Kako deda igra futbol? Djeduška, kako igra je futbol? Sliško medina. Sliško medina, dakle, prilično sporo. Aha, moram da kažem ti to. Si brži. Ti bistrije igraješ djeduški, da? Da. E, sljedeći put ću da pripremim pitanje na ruskom, kako bi bilo originalnije, ovako sad ne mogu sa Gošom konkretno da, direktno da razgovaram. U svakom slučaju on govori ruski, naravno, jer je rođen u tom podneblju i koliko godina ima Goš? 5 godina, 1. oktobra. Da, ali učite i srpski. Naravno, evo ponešto. Srpski obavez. Sad jedan juče počeo učiti neke pesmice i to mu se vrlo dopalo i nadam se da će to isto da napreduje u tom smeru. A hoće li Goša koji je raspoložen neku pesmicu da nam kratku recitaciju pa na ruskom? Možete pesmiku kad te učimo učera s djeduški. A? Hoćeš? Daj. Aj leti soko, nisko pa visoko, oj zoro zorice, skažem tako? Dobro, ja sam. Drugi put. Goša će doći da sam bude zvezda. Dobro. Ako deli svoju slavu, sad je došao pomogati. Što mi želim da kažem, također vezano za knjigu, kada sam se odlučio da knjigu napravim, jedan od motiva je bio jedna situacija teška koja je zavisila mog oca početkom godine. Znači jedna vrlo teška utakmica koju je on junički podno, dve operacije i tako dalje, i zahvaljujem se ovom prilikom ljudima iz kliničkog centra u Beogradu, profesoru Srbi Kneževiću, koji su zaista uradili sjajan posao, bukvalno su spasli životnu emociju, omogućili da sada sa unukom igra fudbal na stadionu Rudara. I nismo slučajno odredili ovaj datum 27. avgusta, 28. avgusta je rođendan mom ocu i mi smo rešili da eto i na ovaj način obeležimo taj datum, da obeležimo, da proslavimo život, da se radujemo životu, da uživamo u odrastanju naše dece i da naravno ne zaboravimo ljude koji, nažalost, više nisu prisutni. Svakako ste veliku stvar onda uradili kada ste izdali ovu knjigu. A ova promocija ovdje u gradu Bakra, u vašem gradu, koji svakako osjeća se sada ovdje u studiju dok govorimo koliko emotivno sve to, gledate na sve to, jel da svuda pođe, jel svojoj kući dođe? Absolutno, te osjećaje pripadnosti mi nikada nije i napuštao. Naš sjajni trener Pavel Reisner, kada je želeo da nas dodatno motiviše, kada smo izgledali na strani, rekao je dajte vi se kao malo uplašite čim pređete 4. kilometar, to je naravno bila šala. Recimo da ja nikad nisam prošao dalje od 4. kilometra, od kilometra kada je taj osjećaj pripadnosti u pitanju. Znači ovo je definitivno moja sredina, moj grad i ja se ovdje uvijek vrlo rado vraćam i svi ti prijatelji koji su ovdje pomenuti, to je moja suština, znate, to me drži i to je nekakav moj integritet. Ova knjiga je na neki način i oda poštovanja i svim mojim nastavnicima, trenerima i roditeljima naravno i mojim drugarima. Ima jedna rečenica koja kaže ono što sam naučio od svojih trenera, nastavnika, roditelja, nikada me nije izneverio, ma gde se nalazio. I to je tačno. Znači, počeo od svojih trenera u fudbalskom klubu Bor, Reisnera, Šorbana, nastavnika u osnovnoj školi 3. oktobar,
Šta vam kažem? Sasvim sigurno, svi ljudi koje ste sada pomenuli budu bili u situaciji ili da dođu na promociju ili da odgledaju ovaj razgovor, bit će i na internetu ako nisu mogli uživo da ga vide i da pročitaju vašu knjigu, bit će počastvovani. Ja se nadam da će biti interesantno. Svakako ću ja nešto kratko reći o prvoj knjigi. Naravno. Pre nego što pređemo na prvu knjigu, reći ćemo da ono čime se vi profesionalno bavite nema veze sa... da kažemo, pisanjem, sa književnošću. Dakle, to je čisto vaša ljubav. Da. Neka potreba, znači nekakav instinkt koji ja sledim i to je nešto što me zaista ispunjava, čini srećnim i tako. Nikada se nisam ni odupirao tome instinktu, uvek sam ga sledio i trudim se da ostavim nešto lepo koliko ima moć. Samo nastavite. Tako, uspešno vam ide do sada, a kao što ste rekli, ovo je treća knjiga i to su priče, pre toga bile su koje. Prva knjiga je bila izdanje Centra za kulturu Bor 2003. i radili smo promociju u Kafe u Kaut, znači zbirka pesama, otprilike 80-ak stranica, nekih mojih stihova, ljubavna poezija, to smo promovisali, ovde predstavili smo knjigu, ja ću sad svakako kratko napraviti jedan presek i neke stihove ću i reći o te večeri. Naravno, bit će gošća i Simonida Gavrić, koja je bila direktorica Centra za kulturu. Za mene lično ona je direktorica i zauvek. Ja sam srećan što će ona biti i te večeri tamo. Ja ću i u njenu čast i svim damama koje budu tamo, ja ću reći to par pesama. Druga knjiga je jedan onako originalan, rekao bih, marketinjski trik. Ja sam 3 godine provao u Beogradu radeći za firmu koja se zove Termoprodukt. Vlasnik firme je Zoran Germanac. Kada je video ovu knjigu, rekao je, ako Gagi napiši par pesama za neke tu naše drugare pa da se malo šalimo i tako dalje. Ja sam se prvo odupirao tome u smislu da sam ja ozbiljan čovjek, ali kasnije se to zavrtilo i ja sam rešio da napravim kratke songove. U svakom songova se provlači naziv firme. To je jedna specifična originalna reklama za firmu i zaista je bilo originalno rešenje. Mi smo to podelili u oči nove godine svim zaposlenima. Odlična marketinjska ideja, kao što ste i kazali, i to je namenska knjiga jedna bila. Jest. Promociju zvanično nismo radili, to je podeljeno ovim novogodišnjim paketićima. Reakcije ljudi su bile zaista sjajne. Ova knjiga sad ima posebnu specifičnu težinu zato što je Zoran Germanac, nažalost, prošle godine preminuo. Ja ću u novoj večeri također reći par rečenica o ovoj knjizi i posvetiti njegovoj porodici i njegovim prijateljima, svima koji su ga poznavali. Bio je sjajan čovjek, ja sam ga zaista puno voleo. Tako, to biće zaista dosta emocija. Očekujem da će doći ljudi iz firme. Nekoliko mojih kolega je najavilo dolazak. Ja se nadam da će to biti jedan šlag na torti, recimo. Da kažemo, gde će moći da se nabavi vaša knjiga, gde će moći da se kupi? Knjiga će moći da se kupi konkretno u kafe u 501 na samoj večeri promocije, ali i posle toga, tako smo se dogovorili, znači da to bude jedna originalna ponuda, znači kafeja 501, znači tamo će ljudi moći uz kafu i piće i sladoleda da naruče i knjigu, to je, rekao bih, opet jedan originalan potez. Za ljude koji nisu u Boru, koji ne mogu da dođu do Bora, organizovali smo dostavu knjige, znači post ekspresom ili kako se to već zove. A mogu da vam se obrate? Znači preko Facebooka, preko interneta, znači samo da pošalju svoju adresu i dobit će knjigu u roku 7 dana. Da, evo pitamo Gošu, još šta će biti kad porasti? Goša, čem budeš zanimati se kad budeš zrosli? Budeš futbolist? Futbolin. Znala sam da će odgovoriti futbaler, zato sam mi pitala. Ništa onda da Goša bude dobar futbaler, kao što je tata bio futbaler, pa da onda jednog dana i on dođe sa nekim svojim delom ovde. Da li će to biti neki pehar ili knjiga, svejedno, oba su veliki uspeh. Ja se nadam da on sad vrlo dobro crta i srpsku zastavu i rusku zastavu. Znači promeni se redosled boja i ko zna, možda će ona obući reprezentativni dres, ja se nadam. Da. Iznenađenje za vas, eto, ovo je olimpijska godina i ja sam ovog puta donao jednu medalju, pravu medalju, zaista, kao član, dakle, osnovna škola 3. oktobar, 84. godine, osvojili smo srebrnu medalju u Kruševcu, druge olimpijske igre učenika Srbije. I eto, sa posebnom posetom, znači, našem treneru, nastavniku Miši Gojkoviću, kompletnoj školi 3. oktobar, Lidija Todorović, moj školskoj drugarici Snežana Savićević, koja će također biti na večeri promocije. Dakle, eto jedna posveta, specifična, jedan motiv za Gošu, naravno, i naravno jedna pohvala Bobani Veličković, koja je učestvala na ovoj olimpijadi, zaista sjajno, to su sjajni motivi, sjajni za mlade ljude koji tek počinju neki svoj život i sportski život, tako, eto. Hvala vam na svim ovim emocijama pre svega. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa obojicom. Naredni put će voditelj kada se pripremi malo bolje taj ruski, pa da onda razgovaramo Goša i ja. I puno uspeha vam želim i u poslu i što se tiče ove vaše ljubavi pisanja, pa da se vidimo nekom narednom prilikom. Posetite nas obrt kad budete došli u Srbiju.
hvala vam na pozivu, zaista zadovoljstvo da predstavim svoje knjige i da budemo gosti u vašem studiju. Nadam se da ćemo se vidjeti još, to je to. Hvala i svako dobro.